Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Piletinu slatku finu pekla u crvenom vinu. Samo da se svidi mužu, samo da se svidi sinu. O, kuhinja je naša bajka. O, kuva majka, kuva znajka. O, dobrodošli u vaš omiljeni porodični šou Majke i Snajke. Došli smo do finalne emisije za ovu nedelju, što znači da večeras proglašavamo ovonedeljnog pobednika. Majke, Snajke. Petak je uvek uzbudljiv. Ne sumnjam da će tako biti i ovog puta, Rašo. Porodice, spremite se. A spremite se i vi, dragi gledaoci, jer šou koji se ne propušta upravo počinje! Znamo ih vrlo dobro, ali hajde da ih predstavimo još jednom. Sa nama večeras naše snajke Ivana, Katarina, Jelena i Marija. A one će večeras ocenjivati Bojanu. A tu su i naše majke. Sa nama večeras su Koštana, Branka, Vlasta i Ljiljana. A ovu nedelju zatvara kuvarica Vesna. Zatvarate ovu divnu nedelju. Proglašavamo nedeljnog pobednika. Kako se osjećate povodom toga? Ekskluzivno. Ekskluzivno, tako i treba. Pravi odgovor. Tajna, da li je ekskluzivno prava reč? Jeste. No, znala sam da će tajna da se složi. Tajna se sve slaže, Rašo, kao i obično. Kao i obično, tajna se slaže. Nisam očekivala da ćemo poslednji da se takmičimo. Ali svakako, obično imam tremu. Pogotovo kad je prvi put. Tako da vidjet ćemo. Ja bih rekao Seko da je i ona spremna. Sigurno. A spremni smo i mi, tako da idemo dalje. Gostoprimstva nije falilo ni u domu Tijanića. Ja sam Bojana Tijanić, iz Beograda, srećno udata, majka troje dece. Ja sam Vesna Tijanić, Mladenova mama. Upoznala sam Vesnu na svom radnom mestu. Bila sam joj šef. Sticajem okolnosti, jednog dana je došla na ideju da me pozove kod nje na ručak i tako je počela naša ljubavna čarolija koja i dan danas traje. U stvari, to je bilo neko prvo dadžisanje, znači majka i žena su radile zajedno i tako jedna stvar je krenula ka drugoj i eto, već smo u braku godina. Pa Bojana, obzirom da je, da kažem, da ima već staž u pripremi hrane i da je već majka i odgajila je troje dece, vrlo je efikasna kuhinja. Onako kako me je mama učila i baka pokojna, tako i ja spremam. Klasična naša domaća jela. Pa najviše spremam i kuhinju onu koju inače volim, a to je naša domaća klasična kuhinja. Nacionalna kuhinja je po meni najkvalitetnija. Iskreno da budem, očekujem pobedu. I tome se i nadam. Nikad nisam razmišljala o tome šta to može da mi se desi na takmičenju, već sam se prijavila, pa šta bude, bude. Nisam siguran kako će se snaći, jer jedno je kuvati kod kuće, sam, uz pesmu, i a drugo je skroz uz kamere i voditelje i svašta nešto. Vesna, lep doček. Naša ekipa zaista uživa sa našim porodicama. Kako je bilo kad su bili kod vas? Su bili dobri? Primereno dobri. Vesna, veoma čudne odgovore dajete. Primereno dobro, ekskluzivno. Ako budemo tako pričale vi i ja, imat ćemo što šta. Rašo, kako Snajka pričala, ovako ekskluzivno ili... Ko?
Bojana, jesi ti ekskluzivna kao tvoja svekrva? Ja sam čutljiva, totalno mirna i poučena. Aha. Ona je čutljiva, kaže. Pa sve mogu da je verujem, ali da je čutljiva stvarno. Ali tako je to rekla. Jer tam šta sam slušala od ponedeljka do večeras. Jedva sam čekao ovde da dođe. Samo me zanima jedna stvar. Da. Da li je Bojana shvatila da se ne takmiči protiv svoje svekrve? Pa potrudit ću se tokom pripremanja hrane. Da to shvatiš? Da. Vesna, ja mislim da vaša snajka nije shvatila što treba tačno da radi. Ona se naoštrila da se bori protiv vas. Pa obzirom... A mi propagiramo ovde mir između majke i snajke. Ljubav! Harmonija! Harmonija! Da! Ali, ne znam, Bojana mi nedaleko da je shvatila to. E, kad smo se ovako lepo ispričali, red je i da odaberemo jelo. Ko će da bira? Ekskluziva ili... Ekskluziva. Ekskluziva. Ekskluziv. Nek bude ekskluziva. Ajde, ekskluziva. I znači rešila do kraja da ratuješ sama. Do poslednje kapi ulja u šerpi. Ratnica neće da sarađuje. Sarađivaćeš. To. Izvolite. Je li to ta? Dozvolite, Raša, da pročitam, jer ne možete uvek samo vi. Nekad i ja. Nekad i ti. Imam i ja duš, umem i ja... Ono tvoje pompezno, pošto ovo što mi Ana reka prvo ne znam da izgovorim. Pampare. A vas dve večera za nas ekskluzivno jelo pravite, znate? Ekskluzivne lovačke šnicle i uštipci. Šok terapija. Generalno mnogo više treba vremena zaista za pripremu. Za spremanje, krčkanje, dinstanje i znam da moram sve da završim u 60 minuta. I nadam se da ću imati 60 minuta. A za samu pripremu i za sve to potrebno je 2-2,5 sata. Uplašena sam i imam tremu. Je li to u redu? Jeste. Jeste. Zadovoljni ste. Pravili ste kao mali 100%. Da. Dobro. Da vidimo šta kaže Mladen na sve ovo. Da li on voli uštipke? Obožavam testo generalno, što se da i primetiti, mi isto tako umem i da mesim. Ja sam mislila na Mladen, ali pošto ste vi jedno, ja potpuno razumem da vi pričate u njegovo ime. Ja kad kažem, tako budi. Kažem. Zna se ko kosije, ko vodu nosi kod nas. Zna se, kod njih kaže, zna se ko vozi traktor, a ko otvara kapiju. Tako je. Mladene, dobro nam došao. Dobar dan. Zanima nas, da li ti znaš da ste vi ovde tim? Priđi mi ne ujedamo. I da se vaša porodica takmiči zajedno. Ti to znaš, je li tako? Zna, da, razumem. Ali Bojana to još uvek ona nije shvatila. Ona je shvatila da se ona sama takmiči protiv Vesne i da mora dati sve od sebe da je pobedi. Nije valjda tako. Pa ne, tako je bilo. Meni nije bilo tako rečeno. A nije? Stvarno? Šta su one tebi rekle, to ćemo mi saznati kad ti budeš jelo probao. Dobro. Jesi spreman da probaš? Ja sam kako nisam. Brzo mi reci, možeš i da mi šapneš. Koja je bolja kuva? Uf, to ne smem da kažem. Ne smem stvarno. Pogledaj, jednim okom, jedno oko neko ode u stranu. Vodi reči. Mladene, dok si živ, beži, a mi se vidimo kasnije. Hvala. Dame, 2 minuta, jedna pijaca i vas dve. To je ono što sledi. Dakle, morate uzeti sve namirnice koje vam pišu na spisku. Ukoliko zaboravite neku namirnicu, bit ćete kažnjene sa 2 minuta manje vremena za kuvanje. Vaše vreme za nabavku je kreće, krenulo je sad. Ajmo. Nemoj da zaboraviš šta ti treba sve. Srećno, dame, ulevo. Bojana... Nemoj da napadaš Vesnu, vi ste tim. Nemoj da joj vadiš stvari iz korpe. Nemoj, nikako. Pomozi joj, stavi joj nešto u korpu. Nemoj da otimaš, nije lepo. To je tvoja svekrva. Imate još minut i 20 sekundi. Čitavih. Rašo, da li bi ti zaboravio neku od namirnica? Baš me zanimljivo. Pa, dešava se, pogreši čovek. Pa ali ako bi išao u nabavku kao u prvoj sezoni što si išao sa korpom... Ono, 100% bi zaboravio. Da. Ali znaš šta, samo bi ono što mi tu. Da. U visini. U visini glave da se ne spuštaš. Ono što je nisko ne bi. Nisko znači ništa. Ne bi to podigo sigurno. Nikako ne bi podigo. Ne.
mleko. Da, šta mi je bio fiksiran, to je taj rad. Kičma je ispravljena, zadnja je isturena. To. Samo ono što je u visini glave, odnosno u visini očiju. Dobro, kako ide, dame? Odlično. A gde je brašno? Još 40 sekundi. Diga je brašno, nema gi. Boga mi, Rašo, mene je za Vesno malo strah. Pa tebe je strah. Da je uze malo vode, Rašo. Tebe je strah za Vesno, a mene je strah od Bojane. Još 10 sekundi. Slanina, peršun, palenta, puter. Brašno, mleko. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vesna, gotovo. Ne, Vesna, ne može, ne može Vesna. Vratite namirnicu. Slaninu nisam. Ne. Ne, ne, nemojte, molim vas. Nemojte. Kažnjava se i to. 2 minuta manje, šans. Što ste uzeli? Uzeli ste, dajte mi spisak. Au, Vesna, šta ćemo da napravimo od ovolikih jaja? Pa tako me dopalo. Da proverimo vaš spisak. Svinjski file. Tu je. Tu je, bravo. Tu je. Dobro. Crni luk. Nije tu. Tu je. 2 minuta manje. Šampinjoni. Tu su. Tu su. Bravo. Beli luk. Tu je. Tu je. Slanina. Tu je. Nije. 4 minuta manje. Peršun. Tu je. Tu je. Palenta. Tu je. Tu je. Puter. Tu je. Brašno. Tu je. Mleko. Tu je. Suvi kvasac. No. Tu je. 6 minuta manje. Nema nikada. Jaja. Tu su. I kod nas. Mašala. Možemo otvoriti prodavnicu jaja. Nisam našla suvi kvas. Kod nas da. Ima sigurno. Šta i ste to ima? Je to. Rašo, Vesna kaže da nema suvog kvaca. Češ da proveriš? Naravno da hoću. Ajde, sunce. A inače ja stavljam... Jer ukoliko nema, nećete izgubiti ta 2 minuta. Ukoliko ima... Okej. Okay. Uzela sveži. Uzela snajka, pa uzela snašla se snajka. Ja nisam. Nije. Ajde, rekao da ispoštujem. Šta se dešava? Rašo! Ja ne znam da li smo mi ikad pogrešili nešto, da li ima na pijaci ili nema. Imate suvi kvasac. Snajka je uzela svež kvasac. Ne važi se. A? Suvi kvasac. Ne, nema suvog kvasca. Svežeg ima, to. E pa zato ja nisam mogla da uzmem. Zato što nije bilo. Za sada, kaže produkcija, 4 minuta manje. Ova dva su vam oproštena. Poštena. Poštena. To je to? To je to. Ti samo tepaj, zovi takmičarke Bokica, Jekica. Je li u redu da ti tepam? Nipošto. Bojana, požuri. Opasan mi je sin. Si čuo šta je rekla Vesna? Opasan mi je sin. Sad ćete da čujete šta je podrška. 3, 4, sad! Mi smo na metalu. Volim iz duge devetke da pucam. U siluetu. Lepo. E, to je već Rašo, moja drugarica. Da se menjamo malo, može, a? Drage dame, vaših 56 minuta za kuvanje kreće sad! Srećno! Srećno, dame! Rašo, druga majkica u ovoj nedelji koja je uzela meso da pere. Pa, evo, pere i Bojana. A seče i žilice. Da vam posla sve krva da bude bolje od nje. Pa videla od nje sad. Kako ovo maherski radi, majkica. Gledaj ti ovo, Raš. Ona ko da je mesar. Lepo Boki ovo radi, vidi kako je snajkica. Ko je Boki, Raš? Snajkica Bokica, moram da joj tepam, Seko, pusti me bare malo. Izbošćem. Znate, jel znate da naš Raša ni jednu snajku nije nazvao po imenu? On svima tepa, teško njemu. Rašo, zamisli, dođe ti neki muž i kaže, kome si ti rekao Bokica? Mikili, pikili, mikili. Pa vidjet ćeš, Rašo. Pite moju sve. Kad se jednom budeš zakucao... Ne, nipošto. Razume mi, nije mi teško. Bojana, požuri. Opasan mi sin. Aha, šta sam ti ja rekao, Rašo? Da. Pa rekao si. Si čuo šta je rekao Vesna? Nipošto, opasan mi je sin. Pa ja ne znam šta je to strašno. Kako bre ne znaš šta je strašno? Ne znam. Pa zamisli da meni neko kaže sekice. Na šta to liči? Pa to liči da ti neko tepa i da si nekom draga. Može da mi tepa brat, majka i drugarica. Nego Vesna. Ja sam čula da ste vi upoznali Bojanu sa vašim sinom. Tako je. Vi ste ga oženili, Vesna. Jel bilo ono, e sad je došlo. Ja sam ga samo upoznala. Samo upoznala.
Pardon. A jeste imali nameru neku, recite mi meni onako... Jeste vi to već unapred videli kako to može da bude lepo, da završi lepo, ekskluzivno? Ili ste slučajno upoznali? A vi ste to već videli? S namerom. Znači, zvali ste Bojanu na ručak od vas. Tako je. Vi ste bile koleginice, je li tako? Tako je. A gde ste radile zajedno? Call centru. Call centru? Juuu! I vi ste bili njen šef? Ona moj. Ona vaš! Raš! Nabacila sinu šeficu. Pametna žena. Zamisli. Koja je sve ona privilegija onda imala? Pa lepo, lepo, lepo. Uš, to da to skupo me košta taj odlazak na ručak kod njih. Zašto, Bojana? Pa eto. Pa eto. Gde odoh tu i ostadoh. Aha, pa dobro. Pa šta fali, lepo je, valjda. Pa jeste lepo, fantastično je. Jes, sad imaš troje dece. Jel ekskluzivno? Da, troje dece. Imamo dva sina i ćerku. Lepo. Koliko imaju godina? 17, 15 i 2. 17, 15 i 2? Da. Koja razlika? Pa treći nam dođe ko osveženje braka. Tako je. Svaka ti čast. Pa Bojana, ja to nisam znao. Svaka čast. Čuj, Rašu, ja to nisam znao. Eto. Viš kako se iznenadi čovjek? Ja to nisam znao. Bojana, ja to nisam znao. Ne, trebali smo da ti napišemo pismo, Rašo. Vesna, čime se vi bavite? Elektronikom. Elektronikom? Što radite sa elektronikom? Radim sisteme obezbeđenja, svašta nešto. Stvarno? Videonadzor? Tako je. Stvarno? I šta sad, na primjer, Raša i ja odlučimo da opljačkamo banku? Jel biste vi nama pomogli? Da te kamere pogasite na minut dok mi prođemo, pa vi onda opet upalite. Ako smo u dilu, ako nismo u dilu. U dilu, ne znam kako mi... 50-50? Ne, ne, seko. Molim? Nije to dobra raspodela. Nego? Ne, 20%. Pa ona najveći posao završava gasiti kamere. Ma nemoj, ma nemoj. Ona samo ugasi kamere. Samo? Pa samo. Pa aj ti da ti ne ugasi kamere, uđi u banku. Ajde ona nek uđe u banku bez ključa. Tvoj moj posao je teži. Da smanjim ovo. Smanjite me. Ja sam pre svega mozak operacije, ja sam sve smislila. Stražar. Ne mogu, ne mogu. Ja znam da rukujem vatrenim oružjem. Ja sam našla osobu da nam ugasi kamere. Ja sam tipovala banku. Aha. A ti samo treba da uđeš i uzmeš pare. I ti stvarno misliš da je tebi teže. A ko će da vozi? Ja ću da vozim. Znači ovako, sedamo u kola. Ja vozim. Dobro. Stanemo ispred. Dobro. Ja stanem ispred mirno. Držim repetirana. Aha. Pijem kafu, jedem čokoladicu grickam i gledam ovako. I kad ja ovako, Vesna gasi kamere. I kad ja ovako, ti ulaziš. Ja i dalje jedem čokoladu i ti imaš 2 minuta za nabavku. Ja i dalje jedem čokoladu. Jedna zaboravljena namirnica, 10% manje. Ti ćeš uvek biti u minus, Rašo. Ne isplati se, ne isplati se. Plan je bio fenomenalan. Ali ono, grickanje čokoladice kao, Rašo, ja te čekam. Ja. I grickam čokoladicu. To je to. Vesna, šta još volite da radite? Imate neki hobi? Imam. Koji? Pa klizanje, skijanje. Šta? Plivanje. Plivanje, klizanje, skijanje, da. Na sličuge? Na sličuge. Na onaj pičiguz ili? Pičiguz. Sjajno. A plivanje? Plivanje najviše. Kad mi je sin bio mali, ja sam ga vodila da nauči sve vrste plivanja. Je li naučio? Jeste. Je li ima Bojana neki hobi? Povremeno odem do Target. Aha. Opuga to, ha? Da. Još jedna. Šta radiš tamo? Šta radiš tamo? Volim iz duge devetke da pucam. U siluetu. Bojana mi zapravo i deluje kao osoba koja puca iz pištolja i jako je opasna na prvi pogled. Očekivala sam da Bojana voli da puca. To me uopšte nije iznenadilo. Lepo. To je već Rašo, moja drugarica. Da se menjamo malo, može, a? To. Idem ja tamo neka vas tu malo. Što? Šta nam fali? Znači, Bojana pucaš? Da. I ja pucam, jesi znala to?
čula sam u jednom od prethodnih. Da, pucam. I to ja ozbiljno pucam, znaš. Jesi precizna i ti? Da. Stvarno? S koje razdaljene pucaš? Mislim... Uglavnom, sa 55 metara. Stvarno? Da. Ako ti, da ti kažem, duga devetka 55, znaš ti šta je to čovječ? Mi da pazimo šta pričamo ovdje. Uzet ću ja, hoću da donesem. Bolje ja te... Jao, Rašo! Molim. Pa ja nju vodim u pljačku banke, ne njeno sve krvo. Ona samo čuti i čeka. Vesna, ništa... Ne, Vesna treba za kamere. Ček da im, onda mi Rašo ti ne trebaš. Kako ti ja ne trebam? Pa ne vredi. Pa hoće da bude kriv. Da, ti. Ha, viš kako ja znam. E, Raša, mukica, on se je toliko navikao da ga krivim za sve, da on sad pita ko će da bude kriv i sam se nudi. Eto. Vesna, gasi kamere. Ja i Bojana naoružane upadam u banku. Raša ide da uzme što nam treba i govori ja sam kriv. Je li to okej vama dvema? Totalno. Jeste. Vesna, molim. Je li to okej? Samo kao što jeste. Okej. Evo, okej. Znači, Vesna ništa nije čula. Bićemo ekskluziva, Vesna, na svim naslovnim stranama ćemo biti. Nemoj što se brinete. Lovačke šnicle. Za ovo jelo obično koristim svinjski file. I seći ćemo ga ovako ukoso. Pravimo manje šnicle. Malo soli. Malo bibera. I u brašno. Sa jedne strane. Ta strana koja je bila u brašnu, ona se i peče. Kada nešto pržimo, uvek meso stavljamo od sebe. Da slučajno ne bi ulje prsnulo na nas. Snajke, kako ide Bojani, kako muti? Odlično, muti ona odlično. Nema mutilica. Šta, ne znaš? Kad će to da ide u rernu? Hoćeš u tiganj? U tiganju. U tiganju. A nema rera, jel? Nema. Nema tiganj, bre. Malo šećera. Rašo, kako će Vesna? Šta? Tiganj ili rerna? Pa, tiganj. Bravo. Vesna, kako obično spremate lovačke šnicle? U tiganju. U tiganju, pa da. Lepo smo napravili plan, našalili se malo. Ajde sad da vidimo nešto o vama, vašem životu i onom zbog čega smo ovde. Vesna, koliko ste dugo u braku? Razvedena sam. A razvedeni ste? A koliko ste dugo razvedeni? Ja uvijek imam pitanje. Dugo. Stvarno dugo? Je vam lepo? Super, kao u mladosti. Ja, to sam htjela da čujem, da je kao u mladosti. Šta radite? Čim se bavite? Jel putujete? Jel? Da. Volite da putujete? Obožavam. Stvarno? Samo po Srbiji ili idete i dalje? Svuda? Tamo gde su mi mogućnosti, ali idem vam zem. A jeste obično malo Srbiju? Uzduž i popreko. Stvarno? Srbija je mnogo lepa. Divno. Ima prelepa jezera, planine, da, da. Ja nisam, ali bih baš volela. Možete sa mnom slobodno, bavim se planinarenjem. Stvarno? Tako je. A znate gde sam se popela? Mislim, to je za mene vrhunac na Rtanj. Da. Veliki izazov. Ali da vam kažem, nisam onom, imaju dve strane, dve staze. Ima ona jedna baš onako brdo, brdo strma, da kažem, koja je malo teža. I stvarno je za ljude koji su u kondiciji i tako dalje. Ima jedna druga gde se ide malo šano dušo, levo, desno, ali se isto popne. Pa ja sam ovom drugom lakšom, ali mislim i ta lakša je teška, stvarno. Kuda planinarite? Moja planina, prva osvojena, je Osječenica. Inače, to je planina i zavičaj mojih roditelja. Gde to? Imala sam nekih 20 godina kad sam se popela tamo. Stvarno? Da. Molim. A gde je to? Kreni se, neću ti ništa. Obronog Grmeča, znači jedan od planina Grmeča, znači Klekovače, Osječenica. To su planine blizu 2000 metara. Znači, dobro, ozbiljno je to. 50 do 100 metara do 2000. A koji je najveći vrh koji ste vi osvojili? Mogu da vam on prevrnem? Pa to su dva najveća. Aha, svaka čast. E sad može da se smanje malo. Dobro. Znači, lepo, pa baš mi je drago. Bojana, kako se slažeš sa Vesnom? Fenomenalno. Ne bi menjala ni za šta na svetu. E, tako mi i deluje. Kao jedna fina, onako, ženica. Jeste, dobrice. Pa ne bi išla sa njom na pijace vikendom. Pa jeste, ne bi išla sa njom na pijacu vikendom.
Delo je... Pa to zato da bi ona više potrošila novaca svojih. Aha. Ja, to je. Ma da, pa šta ona... Pa na koga će nego na nas, mi smo njeni. Pa jeste. Dobro, ili imaš nešto što voliš da kuvaš i da spremiš? Ti. Ima lazanje. Stvarno voliš lazanje da spremiš? Lazanje, obožao. Imaš neki svoj način ili klasika? Pa svoj što sam naučila kad sam bila u Italiji. Od italijanskog kuva. Ono drugi bravo, to je šećer. To je to. Mancedoni. To znam. Sklonite to. Meni je bio mentor Giuliano. Da ne bude poraša C vitamina. Crni luk, tanko na rebarca. Što sitnije, to bolje. Vadim meso. Evo. Te zašto ide sa jedne strane? Na ovaj način lovačke šnicle će biti sočne i preukusne. Jer završetak pečenja će se desiti u sosu. Prvo slaninica. Zašto? Da pusti svoje sokove, ali onako kako treba. Sad ide crni luk, pa beli luk, ali nema potrebe da ga seckam. Evo ga i on. Sad idu na onu stranu koja nije pečena. Da ti kažem, dok si bila tamo u boksu. Da? Pa odande kako si bila hrabra. Pa bodrila. Ja sam mislio, ti kad uletiš ovde u ovaj boks. Da. Da će ovde sve da pršti od energije. Pršti koga? Pa pršti, ali... Ali ove za kuvanje sad. Ali ovde po šporetu pršti. Imam tremu. Progutala sam jezik, prestala sam i da se zezam i da se šalim, jer sad sam došla ja na red, na vruć tigan. Ti si toliko podržavala tvoje koleginice Snajke, a one ne čuju, ništa. Ne čuju se. Snajke, pa gde je podrška za Bojanu? Ko kaže da je ne podržavala? Mi gledamo kako ona sprema. Slušaj ono. Slušaj. E, moje! Snajke! To je podrška! Evo, ovo je podrška, Rašo. E. Rašo, jesi ti to sad čuo? Vidim, bravo, spavale se nešto. Ne, vi ste se odubile, u stvari, u ovu kombinaciju Sekinu i moju. Ne, mi sam uživanje. Sam ja čula magare ili tebe? Magare, bre, protrča tamo sad. Si videla? Snajke, ajmo! Bojana, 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 Seka vadi varjače, čuvajte se. To je bilo tanko, vratit ću se ja ispod. Ne, ne, ne. Sad ćete da čujete šta je podrška, 3-4 sat. Evo. Ara, drvena varjača. Daj mi varjač, čoveče. Ček sad, sad ćeš čuješ, sad ćeš čuješ. Uzela mi varjač. Rašo, nemoj da kopiraš. Tri, ne, nije ovo kopiranje. Tri, četiri sad. Ne važi se. Bojana! Kopiraš, mi smo na metalu. Rašo, kopiraš. Rašo, poznat si po tome. Mi smo s metalom. Poznat si po tome da si me čitav serijal prvi kopirao, sad si počeo i drugi. Molim te. Ne važi se. Ne važi se. Ne važi se, ali bili smo glasni, to je bitno. Prve smo. Ja mislim da su majke, brate, ono, vrištale. Od sreće. Glasnije su naravno bile Snajke. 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 Znala sam. Znala sam. Lončići, poglopčići i šerpice. Da vas podsjetim, drage moje majke i Snajke, da večeras... Fali još jedno. Proglašavamo večeras ovo nedeljnog pobednika.
I taj neko će se plasirati direktno u dalje finale. Ali kao što smo rekli, to ne znači da je tu kraj takmičenja za ostale učesnike, tačnije porodice. Svi učesnici koji su pokazali potencijal imaće priliku da se ponovo pojave u našim baražnim emisijama. Dakle, ukoliko vam sad jelo možda nije išlo od ruke, ne znači da u baražu nećete biti bolji. Imali smo priliku da vidimo pobednika u prvoj sezoni koji su bili u baražu, pa su na kraju pobedili. Znate? Jeste. Dakle, nisu se plasirali direktno, nego su bili u baražu i pobedili. Neko pokaže šta zna pre, neko kasnije, neko stvarno ima ovde tremu. Izgubi se, a neko kad dođe drugi put, bukvalno nas ostavi bez daha. Rašo, jel može jedan brzinski recept za uštipke? Može onaj najbrži na svetu koji ja najviše i volim da koristim. Koji? Bez kvasca. Kako? Da se ne čeka da nadolazi? Ajde, četiri stvari. Četiri sastojka. Brašno. Dobro. Jogurt. Da. Jaja. Da. So. Bravo. Ništa prašak za pecivo, ništa te nekosa. Nema potrebe. Bravo. Nema potrebe. I nadođu. Jaja i jogurt su tu za nadolazak. Čule ste, majke, jeste čule? Pitam. Može i prašak za pecivo, a stvarno nema potrebe. Znam da neko stavlja i prašak za pecivo i ulje. Ovo je otprilike receptura za... Pa da kažem i crnogorske priganice. Joj, zašto mene moj kum zove priganice? E, znam. A što te zove priganica? Zato što sam ko priganica, okrugla. Aha. Ne zove me sigurno zato što je priganica duguljasta. Vino sipam nekih 15 minuta pred kraj kuvanja. 10 minuta je potrebno da alkohol ispari i onih 5 minuta da se ti ukusi sjedine. Palentu pripremam klasično. Dodat ćemo još malo putera da bi naš kačamak, odnosno palenta, bila što kremastija. Malo. Pa je li moguće? Pa sklonim te od šporeta. Ovo je voda, bre. Pa znam da je voda, ali sklonim te da se ne umackaš. Sad će da se osuši. Rašo, ti ne znaš ovu novu modu. To tako tu treba da izgleda. Ne znam. Zašto ja tako kad se modiram, kažu mi da sam se isplekao? Da. Bojana kreće da servira. Može, može. Da ne kažem snajkica, bajonica. Jer šta reći ti ono za životno osiguranje? Imaš, nemaš? Pa vidi, imam, ali šta će mi? Pojačaj ga. Da pojačam, a? Što, bre? Vi kako smo se lepo družili. Vi kako ti lepo ide. Bravo. 2, 4, 6, 7. Evo ovaj vrat. Obrukala se, nisi. Neka ja na osmi tanjer serviram. Još. Ohoho, 8 minuta. Ohoho. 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 Prođe vreme. Jako brzo. Možda smanjiš vatru za uštipke? Uštipke? Aha. Na koliko? Sad je na 9. Ja voliš inače praviš testo. Na 6. Evo, 6. Znaš šta sam primetio šta rade? Šta? Obično ostave za rašu najružnije, najmanje. Pa zato što znaju da je tebi... Pa tek onda shvate da u to stvari nije za rašu, nego za njihovog muža, odnosno sina. Tako je. I onda ide kajanje. Jao, pa mogla sam, trebala sam. Možeš. Bravo. Možeš. Vadite uštipke da vam ne izgore. Vrati mi malo da stavim nešto za čoveka, mora čovek, pa to je za tvojeg čoveka. Dovoljno mu je, ješće kod kuće. Ješće kod kuće, a? Da, pa da uleka. Mučenice. Moja Vesna, jeste čuli kako vam Bojana čuva sina?
Ja kažem, ostavi malo više da serviram tvom čoveku. Ona kaže, ješće kod kuće, dovoljno mu je to. Kužu, odeš malkice, eto. Malo nekog. Još 3,5 minuta. Kuhinja mora biti čista, obrisana, nemojte zaboraviti, dame. Zaman sam to teo kasti. A vaša baš i nije? Sve teče, sve postižem, vidim da ću možda i minut pre isteka vremena da završim. Iako smo bili u manjku za 4 minuta i moram da naglasim, a najkomplikovanije jelo smo imali od svih takmičarki. Rašo, peršun za tebe. Imam ja, stavio. Nismo, Rašo, uspeli da organizujemo pljačku, ali smo uspeli da završimo jelo. I to bih rekla prilično uspešno. Znaćemo, i to je nešto. Kako? Znaćemo uskoro. I to je nešto. Dobro. Znači sam i ostavila. Nezgodan je ovaj špored. Zato si i ostavila. Da. To bi bilo to. Final touch je u toku. Imate još 30 sekundi ako nešto želite, ali ako ne želite... Možemo proglasiti da je... Vreme je za degustaciju. Prijetno, Rašo. Hvala, izvolite. I kako te gleda, nemoj da dižeš pogled. Ovo ti je plus. Ja na tvojom mjestu ne bih smeo da promašim. Mene je tvoja supruga prilično, kako bih rekao, ustrojila. Ovo je dobro. Joj, peršun. Pa da. Ja ću ovdje da nema peršuna. A ti peršun, ne voliš, dobro? Prijetno, Rašo. Hvala, izvolite. Vesna, hvala. Molim. Idemo kod Bojane. Bojana, kakva kreativa. Hvala. Lepo serirano. Opa. Moram da ga probam. Pa probaj. I kako te gleda, nemoj da dižeš pogled. Ovo ti je plus. Sve smo probali, pa da čujemo komentare. I peta porodica je završila sa konjem, pa da čujemo komentare. Snajke, izvolite. Ivana. Jelo je odlučno. To je sve? To je sve fenomenalno, nemam reći. Katarina? Bravo. Bojana, svaka ti čast. To je to što ću reći, bukvalno svaka ti čast. Hvala. Jelena? Tanjir je jako lepo dekorisan i jako je ukusno, svaka čast. Hvala. Bravo. Odlično, sve je stigla i sve je pečeno. Mislili smo da će ostati živo meso, ali ne. Ovo je to. Ovo je tvoja slika. Ovo si ti. Bravo. Bravo. Bojana, si očekivala ovako kratke, jasne i dobre komentare? Da, jesi. Jesi? Bravo, dobro, konačno, neko da nije lažno skroman. Konačno da kaže kako treba. Bojana se vratila u svoj element. Bravo, Bojana. Iskreno da budem, vidim osmih svima. Na licima, bez obzira na sve, uspjela sam na vreme sve i sa manjkom vremena, naglasit ću opet. Super sam i dekorisala tanjer, tako da sam izuzetno ponosna i na sebi i na majku. I treba da čujemo majke šta kažu. Pa da čujemo majke. Koštana? Pa Vesna je ovo odradila vrlo lepo. Uštipci su bili odlični, mora da ih pohvali. Meso je mekano, fino. Softano. Softano, da. Skroz korektno, nemam zamerki. Dobro, hvala. Branka?
položila si ispit, Vesna, divno je, ukusno, sve je ukusno, stvarno, nema nikakve zamerke. Vlasta? Uštipak je bio najlepši, meso je bilo fino, samo malo da je krčkano sa saftom sa povrćem, bilo bi još lepše, palenta je malo slabije začinjena. Dobro, ali hvala. Ukusno je, prošlo je. I Ljiljana? Pa evo, ja ću da dam lepo mišljenje, stvarno mislim da je sve lepo. Opet potvrđujem softano meso, uštipak lepo, onako fino deluje, ali mislim da možda je samo malo slanije sad radi. Ali to ne trebalo menja slanije. Trebalo slanije ili je slanije? Nije slanije. Nije dovoljno slano. Nije dovoljno slano, dobro. Ja se izvinjam. Vesna, šta vi kažete na ovo? Ali to ne menja situaciju nama, uz ovo što je bilo malo slanije, bilo fino. Znam. Nivelisalo se, dobro. Da, šta ste rekli, Vesna? Pa palenta služi za to da niveliše. Da, koliko da evo sad je jelo, kaže Lilja. Da. To sam upravo sad teo da kažem. Ukoliko je jelo slanije, palenta baš za to i služi. Da. Da spusti, da ga niveliše. Sjajno, da. Korektni komentari. Jeste zadovoljni vi, Vesna? Jesam, obzirom naravno da mi je prvi put. Dobro, ali Vesna, ako ugasite one kamere... Kako? Bićemo svi zadovoljni, Vesna. A da vidimo... Ko će biti zadovoljan nakon tajnog glasanja? E, tu da vas vidim. Poslednje ocene za ovu nedelju su date i kao obično one su kod mene, na sigurno. Hvala. Ubrzo saznajemo ovo nedeljnog pobednika. Majka se lepo snašla, trudila se, meso je bilo mekano, sočno, povrće takođe, uštipak je bio predivan, desetka. Vesnino jelo je vrlo bilo lepo spremljeno, uštipci su joj bili odlični, meso mekano, sve u svemu bilo je izuzetno lepo. Moja ocena za nju je 10. Vrlo ukusno i sočno jelo, domaćica je sve radila po redu, po protokolu, lepo je bilo posluženo i moja ocena je 10. Meni je bilo izuzetno korektno, trudile su se, baš su se trudile i ja bih dala svoju ocenu 10. Obe su se jako lepo snašle u kuhinji i Snajka ispunila moje očekivanja. Jelo je bilo odlično i zato sam je dala 10. Bojana je spremila jelo odlično, ukusno, začinjeno, fenomenalno, nemam reči. Moja ocena je 10. Bojana me oduševila kako je pripremila jelo, tako da naravno ocena je 10. Bojana me stvarno iznenadila. Koliko je ovako bila pozitivna, energična, da kažem luda. Ona je ovo jelo fenomenalno skuvala. Moja ocena je 10 za njenu energiju, čistu desetku. Hvala Bogu da je ocenjivanje tajno, znaš? Što? Pa zašto? Zato što ja ne bi smeo Bojani u lice da kažem ocenu koju sam joj namenio. Što? Pa zamisli šta bi mu radila Rašo, za šesticu. Samo istinu treba reći. Kakva god bila. Pusti ti istinu kod nje, znači, đavo klagija, đavo pištolj, puca, nego da mi krenemo, moja šestica, hoćeš da ti objasni zašto? Pa ajde, ali ocene su nam isto, kako ti kažeš. Meni je bilo suvo. Suvo, ukus srednji, ni gore, ni dole, onako, iskreno. To je to, dobre. Slažemo se ovog puta. Da. Po šestice. Tako je. Tajna! Ja se slažem s vama, vaše ocene su korektne i u potpunosti se slažem sa ocenama. Hvala, Tajna. Volimo kada se složite sa nama. Ako je tako, mi smo ocenili. Mladene, mi smo ovde kovali opake planove. A u stvari smo dobili jedno tako ukusno jelo. Malo li je? Izvoli degustiraj prijatno, ja ću ti reći pravila dok ti jedeš. Samo da ti kažem pre svega da neko tamo drži oklagiju. Pa ti vidi, Mladene. Nije smešno. Ne. Ovako, probat ćeš i jedno i drugo jelo. Prvo ćeš nam reći koje jelo je ukusnije, a potom i šta misliš ko je pravio to jelo. Dobro, probao si jedno jelo.
Ja na tvom mjestu ne bih smeo da promašim. Mene je tvoja supruga prilično, kako bih rekao, ustrojila, znaš? Da ne kažem. Zato sam se zadržao. Ovo je dobro. Zeka isto čula što i ja. Dobro, degutirao si, kaži nam koje jelo je bolje. Svakako je ovo bolje. Svakako? Onda. Aha. Eto sad. A ko je pravio to svakako jelo? Da ne bolje. Kažem, u ovoj ekskluzivnoj emisiji ova ekskluzivna jela. Ja verujem da ovo jelo pravila, znači moja draga supruga, Boka. Jo, Boka. Kako je zoveš? Je li Boka koja drži oklagiju? Jest. Boka. Raš, evo ti nove ideje, pošto ti nadimke skupljaš od snajki, imaš Bok. I Boku. U svom širokom imeniku, Rašo. Baš. Dakle, Mladen je rekao da je bolje jelo spremala njegova supruga. Mladene, da. To zbog oklagije ili? Pa, ne znam, ja tako moram da kažem. Bravo. Ej, ali iskreni su, i ona je iskrena i on je. Pa zato smo se i našli. Bravo. Zamislite šta je rekao, ja tako moram da kažem. Ali rekao si istinu, pogodio si. Bravo, Mladene. Osvojio si dnevnu nagradu od 10.000 dinara i 3 dodatna poena si doneo svom timu. Čestitamo. Bravo. Bravo, Tijanić. Bravo, bravo. Stigli smo do kraja još jedne uzbudljive nedelje. A to znači da je vreme da proglasimo ovo nedeljnog pobednika. Sve su bile visprene, snalažljive, sve su lepo pripremile, sve su obavile svoj zadatak kako treba, ali po mene prsovačke su bile onako pravi dim trim. Meni se najviše dopala porodica Vasić. Pa jako lepo su sočno napravile i majka i snajka su slično jelo napravile, vrlo je bilo ukusno. Za mene je favorit porodica prkosovački, uhodani su i znaju kako rade. Moj favorit su prekosovački. Ja sam se oduševila kako i snajka i majka rade usklađeno. Iako su na totalno odvojenim stranama, tako da one su mi favorit. Moj favorit za pobedu večeras ja. Sama sebi. Iskreno. Pa zato mislim da sam the best. Sve ste bile divne, sve ste kuvale jako dobro i nama je uvek teško kada treba da ocenjujemo. Ali pobednik je samo jedan. Pa da krenemo sa ocenama. Krenimo od porodice Todorović. Drage dame, ovako ste vi ocenjene. Prosečna ocena snajki je 10-ka Ivana. Prosečna ocena majki, nažalost, šalim se Koštana, čista 10-ka. Od Raše ste dobile 6-icu, a od mene uvek veća ocena od njega, zna se, 7-ica. Ilići, prosečna ocena snajki za vaše jelo. 10-ka. Kod majki stanje je ovako. One su ocenile. Izbirom njihovih ocena došli smo do prosečne, a to je 10-ka. Od Seki imate jednu lepu 5-icu, a od mene još lepšu 4-ku. Porodica Prkosovački. Prosečna ocena snajki. 10-ka. Prosečna ocena majki. 10-ka. Ne znam da li ste upoznate, ali Rašina najjača ocena koju je ikada dao je 8-ica. Međutim, desio se presedan. Po prvi put u šou Majke i Snajke šef Raša je dao 9-ku.
treba da budete ponosne na sebe. Škrt je poprilično. A od mene zna se uvek veća ocena, imate čistu desetku. Vasići. Ajde mi. Mariju su snajke ocenile sa čistom desetkom. Dok su Ljiljanu majke ocenile sa još čistijom desetkom. Ljiljana je u blagom šoku. Od mene imate, verujte mi, jako visoku ocenu. A to je osmica. Svaka vam čast. A od Ceke, desetku. I za kraj, Tijanići. Sigurna sam da se nećete iznenaditi kada čujete da su snajke dale desetku, a majke su za Vesnu pripremile desetku. Raša i ja smo se složili ovaj put povodom vašeg jela. I od nas dvoje imate po jednu jaku šesticu. Kao što vidite, svi ste dobili poprilično dobre ocene, jake ocene. Hajde da vidimo stanje na tabeli nakon našeg glasanja. Nakon glasanja majki, snajki, Raše i Seke, stanje na tabeli je sledeće. Todorović 36, Ilić 32, Prkosovački 42, Vasić 41, Tijanić 35. Kao što vidimo, poprilično je tesno. Samo jedan bod deli porodicu Vasić i porodicu Prkosovački. Ali ovo nije finalna tabela. Tek nakon što čujemo ocene tajnog člana žirija, znaćemo finalnu tabelu. I znaćemo ko je ovo nedeljni pobednik i ko će odneti kući 100.000 dinara. Tajna. Tu sam. Da li ste pripremili svoje ocene? Jesam. Vaše ocene su od 1 do 5. Pa, izvolite. Ilić, 1 poen. Porodica Ilić, 1 poen. Todosijević, 2 poena. Todorović, 2 poena. Tijanić, 3 poena. Tijanić, 3 poena. Vasić, 4. Vasić, 4 poena. I Prkosovački, 5. I Prkosokovački, 5. Dakle, imamo ovo nedeljnog pobednika, a to je porodica Prkosovački. Bravo. Bravo, za 47 poena. 47 poena. Izvolite svi, porodica Prkosovački osvojila je nedeljnu nagradu i vaučer od 100.000 dinara. Samim tim, ova porodica se plasirala direktno u dalje takmičenje. Svi ste bili divni, čestitke svima i još jednom našim Vojvođanima. Bravo za porodicu Prkosovački. Čestitamo. Čestitamo. Pa mi smo presrećni što smo pobedili, dali smo svoj maksimum, trudili smo se, borba je bila približna, bilo je tu dobrih kandidata, ali eto, Bogu, hvala, pobedi smo vi. Ja sam jako zadovoljna i iznenađena i drago mi je što smo dobili takve ocene i od Ceke i od Raše, zato što nam njihovo mišljenje znači i jako sam zadovoljna kako je sve prošlo. Gledajte nas i sledeće nedelje. Prijatno! Zna li neko za minutu zapržiti čorbu ljutu? Imaš to i jedan način ako uzmeš pravi začin. Prijatno!